Pozdrav svima! Sada krećemo sa blokom funkcija koje pokrivaju tekstualne zapise. To su trim, mid, left, right, find, len, čak sve ovde nisu ni navedene. Čemu one u suštini služe? Pa recimo da imate ovako neki spisak imena i vi sada treba da izdvojite ime i prezime. Kako ćete vi to da uradite? Vidite da Ana ima 3 slova u imenu, Aleksandar ima 10, Milan 5, Milica 6, 4 Maja i tako dalje. Hajde da vidimo šta je to za šta mi moramo da se vežemo. Prvo za šta moramo da se vežemo jeste space, pošto vidimo da između imena i prezimena naravno imamo razmak. Kako ćemo naći razmak? Ajde da pomerimo ovo. Znači, control plus je insert column, takođe obeležite kolonu. Control plus je i dodavanje još jednog reda, control z je vraćanje. Funkcija, da se vratimo na ovo, funkcija koja nam omogućava da pronađemo na kom se mestu nalazi space jeste funkcija find. Dakle, find returns the starting position of one text string without any other text string. Find is case sensitive, vrlo bitno. Find. Šta treba da nađemo? Treba da nađemo space. Znači, otvoreni navodnici, space, zatvoreni navodnici, within text, start number 1. Šta kaže na 4. je mestu? Ajde vidimo gde je kod ostalih. Zašto je na 4? Pa zato što su na prva 3 A, N, A i onda imamo space, koji je na 4. Kod Aleksandra 10 plus 1, Milan 5 plus 1 i tako dalje. Kod Miljane je na 8, zato što latinično pisano njeno ime ima 7 slova. Ok, sad kada smo to uradili, prvo ćemo ovo još malo da odvojimo. Šta ćemo raditi sad? Sad ćemo reći na kom mestu, znači reći ćemo seci nam na tom mestu. Funkcija koja to radi jeste funkcija mid. Znači mid returns the characters from the middle of the text string given a starting position and length. Znači, ima tekst, ima start number, ima number of characters. Mi ćemo reći, znači ovo nam je tekst, start number nam je 1, a number of characters nam je 4. Odnosno ovo ovde. E sad, da li 4 ili 3? Možemo da stavimo 4, tada ćemo imati Ana space, ili možemo da stavimo 3, odnosno da umanjimo za 1. Kako? Pa evo ovako. I evo, to je to. Druga opcija koju smo imali bila je da ne stavljamo -1. Ajde sad. I sada Ctrl C, values, i šta se dešava? Vidite da ima space. Kada bismo uradili, znači imamo još jedan put Ctrl Y, iskopirat ću ovu formulu, čisto da biste vidjeli razliku. Znači, Ctrl V, ovo ćemo da obrišemo. Znači, ovde je bez -1, ovde je sa -1. Ctrl C, Alt Ctrl-V, paste as values, Ctrl C, Alt Ctrl-V, paste as values. Ajde vidimo da li su ova dva ista. Nisu. Kako nisu? Mislim, Ana, Ana. Nema, nije Ana sa zvezdicom, nije Anja, nije ništa. Zašto? Kad uđete u formulu, vidite da je Ana ovde ima space. Ova Ana ovde nema space. I samim tim te dve Ane nisu iste. Odnosno, barem nisu iste iz ovog strogog ugla. Tako da, šta možemo da uradimo? Znači, možemo da ili stavimo -1, ili možemo da ne stavimo, pa ćemo dobiti ovaj rezultat. Ali, ono što možemo umesto -1 da stavimo jeste trim. Trim kaže removes all spaces from a text string except for single spaces between words. Znači on sklanja sve space-eve sa početka i kraja teksta. Pa ćemo reći trim i stavit ćemo ovde na kraj. Ok, hajde sada i ovu funkciju da stavimo u trim. Dobro. Ctrl-C, Alt Ctrl-V values. Ctrl-C, Alt Ctrl-V values. Ajde vidimo da li su sad iste.
Jesu. Zašto? Pa zato što je trim pojeo ovaj space koji smo ostavili. Znači, za sad smo naučili funkciju trim, mid i find. Čemu služe? Ajdemo iz početka. Znači, prvo ćemo find. Ona će nam naći šta? Naći će nam razmak. Znači, izvinjam se, find text. Within text, start number 1. Sljedeća nam je funkcija trim, odnosno sljedeća nam je funkcija mid. Znači, mid. Ovo nam je tekst. Ovo nam je, start number nam je 1, pošto krećemo od prvog. Number of characters nam je ovo. Ok. I na kraju uvodimo funkciju trim, koja će, kao što smo rekli, napraviti ovakvu razliku. Znači, bez trima ima space, sa trimom nema space. Mi želimo da Ana ostane bez ikakvih nastavaka. I šta sad radimo? Pa sad se ovo spajamo u jednu. Znači, trim, šta? Trimuj mi ovo. Ok. I sada se on poziva na ovo D. Wow. Trim, mid, find. 3 funkcije smo spojili u jednu. Vidite? Ok. To je bio deo sa imenom. Šta sada želimo da radimo kada je prezime u pitanju? Daću vam 2 minuta da probate sami, a onda nastavljamo da ne bi ova lekcija bila preduga.